kad je nešto dominantno, to je svako normalno. Znam samo da večeras gledamo izuzetno dobar boks i kvalitetan. Ja mislim da nijedna borba nije bila koja nije zavrnila ovu pažnju. Ne. I evo, otišli se nekako udaraca i sa jedne i sa druge strane, dobri je skivaža. Sada mislim da je, u momentu Antić bio konkretno, čini mi se da je zabavljen da je nešto snažno i desno prošlo i zastao. Vršio je inicijativu na potinku, bio tako je napravo. I zastao je za trenutak Šačirović, međutim vade samo da se kupi strast snage i da uzvrati. Isto ne, normalno sa jakim udarcima. Ulazimo u drugi minut treće runde. Odlične borbe, evo, sada je inicijativa Novopazarca. Opet kontra, čekanje, ponestaje snage, minut i pol do kraja. Treće runde i do kraja ovog meča, odličnog meča. Sada ima odličan nakvar kad Šačirovića, nekako je otklonio se po svoju levu prednju stranu i pustio trajekat kako je pogodio završnicu. Neka kontička premija u računu, odmah kreće napred. Tako je, da vrat. I tu napravi određenu grešku. Treći minut, odličnog borba. To je možda sve da se vidi, distance, polu distance, klinč, sve su pokazali. Yes. Hvala, 30 sekunde do kraja. Naša će biti sada jako raznim udarcima. Pravi popričan problem. Desetak sekundi, odnosno 15 sekundi do kraja. 10. I mislim da će u svakom momentu biti kraj. Izvanredne borbe. I kraj. Odlično. Odlično.